Mi smo radili malo istraživanje šta se desi kada Gianni zapeva, pa bi zamolio da pustimo taj snimak i da zajedno pogledamo šta se desi. Hvala. Odavno ti ništa sveto nije, suzu bi mi iz oka ukrala. Nemam snage da ti to se vidi, da me ne voliš i slepo vidi, ti me nikad i nisi volela. Dođeš samo kada teško ti je, odavno ti ništa sveto nije, suzu iz oka ukrala. Nemam snage da ti kaže vidi, da me ne voliš i slepo vidi, ti me nikad i nisi volela. Neće biti obaveštovani, mi ćemo nekoliko puta žestoko udariti tu bandu po gubici do kraja ove godine, u danima kada to budu najmanje očekivali. Ti... Jel vidiš ti, Gianni čovječe, ti zapjevaš, Vučić najavlji hapšenja. Familija moja. No. Familija tvoja. Ano. I treba da pokapci sve Kineze jebance.